I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. I kao što vidite, od prošlog puta nisam baš ništa novo pravio, a vjerojatno jesam, ali sam zaboravio točno šta. Znam da sam bio negdje u preživljavanju, ne znam jel sam ovo proširio ili sam... Ovo sam... Pa... Joj, ne želim vas praviti ludima, ali eto, nešto sam napravio, sam zaboravio šta. Čekaj, ne znam jel sam vam ovo pokazao u prošloj epizodi, ali ovo sam tu bio promijenio. Znači da izgleda na nešto, jer ono stvarno nije bilo lijepo. Sad morat ćemo još vjerojatno u ovoj epizodi ovo promijeniti, ali nisam siguran o tome. Tako da idemo vidjeti da li tamo imamo dovoljno drveta. To bi se trebalo nalaziti tamo u onom čestu lijevo, kojeg uvijek iz nekog razloga ne donesem tamo i nije mi... Jasno, zašto? Što ne valja s ovim krumpirima? Sve valja, narasli su. Uglavnom, evo nas tu kod ovog česta. I sad je odjednom double chest. Ili je uvijek bio? Ne sjećam se više, eto koliko ja ovo igram redovno. I, dobro, vidimo, imamo dovoljno drveta, imamo čak i ovog drveta, pa bi mogli kombinirat. A izgleda da niš nije krivo s ovim krumpirima, sam nisu mi posađeni ovdje. Tako da idemo uzeti, jaj, pun mi inventory sad stoji. Evo ga, tako, još na ovo mjesto... I to bi trebalo biti dovoljno, pa da vidimo kako to izgleda s ove strane. Ha, čekaj, a ono je tamo običan pjesak, pa dobro, idemo, šta? Jeste vi ovdje? Šta? Jeste zapeli? A Vlade, da si ti? Jok, zombi došao, šta ima? Zdravo, evo. Zdravo. Moj konj. Hvala na konju! Vlade! Čekaj! Vidi, još je to ovaj konj, ovaj od skeletona konj. Da, to je moj konj, to je moj skeleton konj. Da, tvoj konj. Čuj, Vlade, ajde, čekaj, stani. Molim, stani. Reci. A ti se sviđa taj konj? Divan konj. E, daću ti ga u zamjenu za jedan dijamant. Važno. Treba mi dijamant, fali mi jedan dijamant da se napravim onaj, kako se to zove? Hoe? Diamond hoe, tako je. Ali ti si tek počela svoje preživljavanje, ti nemaš ni jedan dijamant. Pa da, zato mi treba jedan diamond, da se napravim diamond hoe. A odakle ti drugi diamond za diamond hoe? Ne, pa imam ga kući. Gledao sam ti epizodu, doslovno iron nemaš. Slušaj, imam diamond jedan kući. Trebam još jedan da napravim diamond hoe. Aha, jel tak, jel to istina? Da, ali daću ti konja ako mi daš diamond, ajde. Odakle tebe ovaj konj? Od kog si to ukrala? To je moj konj. Pa... Sprijateljili smo se. Išla sam... tražila sam skriveno kraljevstvo Mazuita. Ja mislim da si ukrala. I konj je bio u čestu. U čestu bio konj, jel? Da, konj je bio u čestu. Ti Mazuiti su nevjerovatni, znaš što su sve radili. Oni imali su ovce posađene u zemlji. Onda potato su se šetali po svetu. Da, i čamci su plovili sami po tlu. Ajde, nemoj lagat, da, molim te. Pa čamci pluju po tlu. Pluju. Tako je bilo i mom preživljavanju. Kako se kaže? pluju po tlu i dobro. Dobro, evo, može, slažem se s tobom i taj jedan dijamant ću ti dat. Ali, ak ti men pomogneš da ja izgradim sebi štalu za tog, šta god pa, to je. Pa ja mislim da je moj konj vredan više nego jedan dijamant, ali okej. Okay. Ali, pod uslovom da kad god dođem ovde, mogu da koristim svog konja. Ne. Onda ništa, čao Vlade. Ćao. Evo, dva dijamanta. Ali ne može više, eto. Dva dijamanta i da mogu da koristim ovo konja kad god sam u tvojom svijetu. Pa čekaj, pa doslovno si mi sad ponudila jedan dijamant pa da ga koristiš. Ja te dam dva dijamanta i da ga ne koristiš. Ne, dva dijamanta i da ga koristim ili ništa. Okej, okay, evo jedan dijamant i da ga koristiš. Čekaj, evo vidim te, sam sačekaj, da se dogovorimo, lijepo, evo. Divno, sad, sam malo sačekaj. Izgradit ću nam stol, da sjednemo lijepo i da se dogovorimo ko ljudi, znači. Evo ga. Važi. Evo, izvoli. Tu sjednem ja. Evo, tulipan, daj, nahrani svog konja. Nadam se da to jede, jer, eto. Pa... A moraš sići sa konja? Nema šanse. Okej. Ovak. Znači, dam ti... Ovo će biti taka ponuda. Jedan dijamant... 6 rotten flesha i 4 nether kvarca. Jel dogovoreno? Ne.
Dobro, što želiš? Evo, što želiš? Evo, ubila sam ti skeletona. E, onda... Znaš, zato što sam ti ubila skeletona, dobijam 2 dijamanta i da koristim ovo konja kad god sam ovde. Al doslovno si to isto htjela sa 1 dijamantom! E pa sad hoćeš sa 2 jer nisi prihvatio moju ponudu odmah. Evo, prihvaćam tvoju ponudu odmah. Ne! Dobro, evo 2 dijamanta. I da mogu konja da koristim kad god sam ovde. E, može. Zato što inače više nikad nećeš biti ovdje. Ne, bit ćeš, okej, bit ćeš. Jednom godišnje. Okej, 2 puta godišnje. Okej. Ne, nemoj ga spalit! Kad god poželiš. Eto, dogovor. Super, važi, šalio sam se. Okej, nisam se šalio, bio sam. Dobro, već sam bila spremna da uradim nešto drastično. Šta? Naprimjer, da uništim ovo jedno staklo. Ne! Ne! Normalan? Šta radiš? Pa gle, da sam ja normalan, ja ne bi imao YouTube kanal. A vidi, a ovo plavo staklo, kako bi bilo da se to uništilo? Ne, nemam ja plavo, sure, može. Ne, nemoj, stani, ne. Uglavnom, znaš za šta je sad vrijeme? Da gradimo štalu. Ne, već da napravimo za tebe krevet jer ti moraš isto prespavati jer pala je noć i onda nije dobro. Aha, važi. Imam jednu vunu. Čekaj. Napada me zombi, nisi me spasila! Mislim, stop. Paš, evo stižem. Da, ja sam već 7 zombija ubio za to vrijeme. Da. Znaš šta je bilo lakše, da ti napustiš server pa da ja odem prespavati i... Ne u moj krevet, ne! Ne ti krevet. Dobre, ne znaš gdje mi je krevet, oh yes! Ne. Pa ja ne mogu vjerovat. Niš, sad idemo ti ubit par ovci, pošto nemam imam škare. Evo ga. O, imam ja i vune, koliko god želiš, a tek sam sad primijetio. Tak da, evo, dobit ćeš krevet. Ja hoću crni krevet, crni. Nemam crne boje, bit ćeš zadovoljna i sa bijelim. Ne, sivi. Nemam, bijeli. Pa, samo bijeli. Evo plavi, ako želiš. E, može. E, važ, plavi, čekaj, sam da nađem plavu boju. Može i naranđast, imam ja naranđastu boju. Ne. To što sam ti ja dao naranđastu boju, mislim. Evo ti. Okej, važi. Znači, bilo kakav sam da nije obični. Da. Gdje je? Dao sam ti. Hvala ti na naranđastoj boji. Evo ga, to je sad sve rješeno. I dobivaš krevet pod uvjetom da se krevet zove plavi krevet. Evo ga, dođi. Skoro slučajno, prosti, nije bilo namjerno. Čekaj, moramo negdje se stvorimo konja da je pobegne. Neće pobjeći. Doslovno je Wow. Dobro. Kućeš tamo? Ne, ba... Ja ne mogu vjerovati. Vještica, spasi me! Ti imaš bukvalno enchanted diamond armor, imamo ovdje iron. I ti mene moraš spasit, naravno. Ajde, idemo u kuću prespavat. Daj mi krevet. Pa moraš doći u kuću, ja postavljam krevet, ovo je moj svijet. Ja ću da ga izbrišem i da stavim gdje hoću. Okej. Važi. Ne, pa... Pa ja nemam vjerat, opet mi ukrala krevet. Važi, men se sviđa i ovaj narančasti. Evo ga. Daj mi, to je moj. Ne. Pa ja ne... Yes. Daj mi. A, ne, pa pusti me da prespavam! Daj da prespavam! Pa ja sam želim prespavati! Pa vidi je! Ja sam hoću prespavati, eto. Paži. Šta radiš? Prespavam krevet u njegovi svijet. Tako naći. Okej, važi, ovako ovaj svijet niš ne vrijedi, tako da jeeej! Uživaj u svom svijetu, doviđenja! Doviđenja, zdravo, dobro jutro! Dobro, laku noć. Gdje si ti? Evo me, ti su... Da, pa to ti je super. Šta si mi uzela krevet? Ne! To je moj krevet. Pa ne, kao da nije izlaz. Okej, gdje ćemo da gradimo štalu? Daj mi sve što imaš. Vidi! Šta? Skakuta krevet po novom update-u. Kako dobro! Idemo se bacat! Čekaj. Daj krevet, evo ga. Idemo tu. Dođi gore, odmah sad. Ajde, dođi gore.
Idemo tu, opas, creeper je s druge strane, ali to nije bitno. Dođi ovdje gore. Tu i... Ja sam pao sa strane. Ajde opet. Dobro, sam da ubijem ovog creepera. Eto, uvodi je, ne moram. Vidi ovo, dođi ti pokažem nešto cool. Gdje, šta ima cool? Mene sve cool stvari zanimaju. Ajde, dođi. Ajde. Vidiš? Pa, ja bi je lajtru. O, ovo dobiješ i damage-a malo, okej, okay, to pa nisam... Pa da, dobiješ malo. Pa ja nisam očekivao da dobiješ ni malo, da je ovo, ono. Ne hoćeš da ti posadim ovaj sapling? Kakav sapling imaš? Šta? Je li neki... Ne pojma imam sapling. Oak. Ja sam mislio da imaš nešto korisno. Kaže da nije koristan, a? Pa nije koristan. Dođi onda, dođi. Čekaj. Dođi, ajde. Ne, nemoj ga spalit, taj sapling men puno znači. Jesi ga već spalila ili? Da. Okej, okay, ja ću spalit ovaj dijamantni mač onda. Ne, stani. Zašto? Ne. Ma šta ima pametno? To me ne treba. Evo, odlazi dijamantni mač. Zašto si to napravila? Gorim. Gorim. Ako umreš, da biš izgorčao oprema, samo ne gori. Ne, izgorče oprema, tak da znaš. Ne. Da, izgori oprema, sve izgori. Da. Ajdemo da napravimo štalu pa da ga stavimo u štalu, ajde. Okej, okay. A kakvu štalu mi želiš napraviti? To ti je cijena inače isto, ako želiš štalu. A baš, ja da ti napravim štalu, a si siguran u to? Ne, zajedno gradimo, ti moraš imat sam ideju za štalu. A imaš horse armor, štete što ne ide na ovo. Šta ne ide na ovo? Na konja. Ide na konja, pa to je horse armor. Da, ali ne ide na skeletom konja. O, onda neću, onda ne može dva dijamanta. A vidi šta imam. Šta imaš? Ovo je Diamond Enchanted chest. Pa ne! Evo vraćam. A vidi, imam 9 dijamanata. Pa ne, ma... Vid, sve mi ukrade ovdje, dođu svijet da mi ukrade, pa hvala ti. Mogu barem bow. Aj, možeš, bow si uzmijek. Ja, imam jedan jedini arrow. O, oh, wow, još si dobila advancement. Da. Bravo. Pa. Vidi što imam u ruci. Potato imaš u ruci i uživaj potato-u, ajmo gradit! Dobro, uzimam materijale, ajde, polako. A ja ti materijale uglavnom tam imam u onom drugom chestu, ali nema veze. E, super. Dobro, znači... Gdje? Vodi me. Ajde, prati. Znači, u ovom mom svetu, ja volim da radim ovako stvari. E, nemoj tam daleko, polako, pa gdje? Ma ne, pa fuj, pa to je predaleko. Znači mora mi konj biti ovdje, mora biti dostupan, mora biti pored kuće. Šta ću ja tu trčat pola sata da odem po konja i onda... Već si počela. Jep, džaba se ja bunim, ma da, ma... Možda mi ovo da iskopamo, ajde. Lakše se sam prilagoditi, šutiti. Da, ma naravno, pa da, pa šta sam ja mislio? E, pitao si da ja, rekao si da ja moram da izmislim ideju, kako će sve da bude, tako da... Nisam rekao da biraš lokaciju! Pa to je deo ideje. Zar nije? Da, je. Baš je različito ako je tu ili tamo, to je ono, uff, to baš ideja. Pa naravno ideja. Da je. Mm-hmm. Ovo je crafting table, ne imamo mjesto ovdje. Pa nemoj mi se riješ crafting table, molim te. Molim ti se nemoj riješ crafting... Važi. Više ga nema tam, pretpostavljam, jel' tako? Tu je. Gdje je? Tu. Tu gdje bio. Nije. A gle, nisi lagala, ne mogu reći da slagala, ali... Evo, imam jednu super ideju, ovako, gledaj. Ajde. Ne, nema tu ništa. Dobro, gledaj moju super ideju. Ajde. Gotovo. Dobro, ajde se stvarno. Ajde, može, hvala ti puno na ideji, ali sad znaš, gradimo po mom. Ne, taj konj je jako specijalan. Aha. I onda će dime ovako. Čekaj, specijalan je zato što si ga ukrala, pretpostavljam. Ne, našla sam ga u čestu. Kak konja nađeš u čestu? Sve mogući ako si snovatik. Al... Ja sam ti rekao, ti mazoriti su čudni. Rekao sam ti, rastu im ovce iz zemlje. Šta se, potato se šetaju tako po svetu. Oni su čudni, ja sam ti rekla. Ali ako si ga našla u čestu, aj ponovo ga stav u čest.
Ne, pa to samo mazuriti mogu. A kak si ga onda mogla ti izvat? Znači može bilo koji izvat, ali može... Tako je, pa da. Ja odustajem. Imam tehniku da ga stavim u čest. Imam tehniku da ga izvadim iz česta. Razumeš? Razumijem, da. Jer zašto to ne bi razumio? To stvarno bio blud da ne razumio. Ovo je pod. Okej. Okay. Moramo stepence dodat zato što to će ljepše izgledat, tak da... Naravno, nijem ja, vidi. Čekaj, gdje sam svoj chest, crafting table stavio? Ja sam zaboravio. Ja se sjećam. Vidim, super se sjećaš, ko i ja, a? Ne, nemoj sve prokopat, molim te, nemoj sve prokopat. Ne znam, mislim da je ovdje. A, evo ga, mislim nisam ga našao, nije ovdje, totalno, niš se ne brini. Sorry, slučajno što... Ovo ti ne mogu prostit sad. Evo, može sad. E, sad može, sad je okej. Daj, napravi stepenice na njemu. Jesam. O! Okej, to zapravo ne izgleda toliko loše. Ja, našao sam ih u čestu. Šta? Kako si ih našla u čestu? Jesi ti to otišla u creative? Ne, u svom čestu su bila. A, okej. Dobro, onda ovo pretpostavljam ovako može ići. Može, ajde. Ti si zadužen za drvo, ja nemam drvo. Jedini razlog zašto. Pa ne, bukvalno nemam drvo. Imam zapravo, vidi. A šta, mazoriti nisu imali drveta, jel? Ne, ja sam svo drvo našla u tvom čestu. U prevodu ukrala. Ček, kad si ti kopala po mojim čestovima uopće? A sad malo pre, kad smo bili tamo. Aha. Kak ja to nisam primijetio? A joj, primetio ti si neka kradljivca. Šta si? Ono, kad sam ti krala dijamante, ali sam ih vratila, ne brini. Mhm, okej. Okay. Onda mi je sve jasno, onda se ne moram brint, pretpostavljam. Pa da. Ko znam šta si ti još uzela? Idem ja da ispešem pesak. Ne. Tu si napravi pečnicu. Jednostavnije ti je tak, ja mislim. Gdje je crafting table? Mislim da je, eno ga tam, otvorenje. Otvorenje, tak da se ne brineš. Eto, vidiš. Paži. Ti ćeš mi treba dati još ovo. Trebaš mi još ovo, šta ti treba, coal? Da. Evo ti coal. Evo ti na podu coal. Ha, hvala ti za coal. Ništa ti za coal. Jel ti se sviđa coal? Mhm, ti se sviđa ova dva bloka koje sam postavila ovdje. Koja bloka? Ova. Koja? Da, sviđaju mi se, da. Stavi ih i ovdje tu gore. Ovdje tu ovako. Nemam ih. Pa! Znači, doslovno si dva imala. Da. Pa ja nemoj vjerovat. Došla si mi gradit u svijet, a nemaš s čim gradit. A imaš neke magične čestove. Suriti su poznati po tome da imaju, da su jako agresivni, znaš. Vjerujem ti, definitivno je to tako. Kad sam im krala tog konja, naljutili su. Mislim, kad sam platila za to konje, uzela ga iz česta, naljutili su se. Aha, čekaj, zašto bi se naljutila ako si ga platila? Zašto su agresivni. Zar nema smisla? Ništi ne vjerujem, apsolutno jednu riječ ti ne mogu povjerovat, nažalost. Sramota. Kako sramota? Eto, ja sam već mislila da smo mi dobri prijatelji. Pa jesmo prijatelji, mi smo super prijatelji. Evo, ti si mi bolja prijateljica od ovog tu kaktusa. Evo vidiš ovaj tu kaktus. Sad od ovog drugog ne znam, baš od onog definitivno. Šta to radiš? Ne tako! Moraš još jedan blok dodat. Hvala na tvom profesionalnom građenju. Znam da izgleda super. Da, izgleda divno. Zapravo izgleda čak i dobro, ne mogu se požaliti. Ne. Šta ne? Popravi. Tako, dobro, i sad ovdje tu isto tak napravi, s druge strane. I moramo otići po krevete da prespavamo, ajde, požuri. Moj krevet je taj crveni, da znaš. Da, je. Ej. Šta? Ja sam rekao da je taj crveni... Jednostavnije ti je tak, mislim, stvarno. Zašto ne spavaš? Šta se dešava? Jel trebam zvati u pomoć možda? Ja ne mogu vjerovat. Šta radiš? Ne vidim te s te strane, tak da...
Ako ti nešto smrdi, to su bile moje noge. Ne, ne! Više ne upravljam krevetom, izgleda. Obidi ga! Usuđuje se da gađa. Ne. Obidi, imam još jedan sad arrow. Još dva arrowa. Ne, ne, nemoj ih u mene ispucat, molim te. Yes, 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 yes. O! Gdje je gore otišao, vidi. Ma, pokupi... Ne. Pa šta ste da vratili? Pa ne znam. Evo, izvoli, evo. Znam šta, izvoli. Jej, baš sam to htio. Šta mi to stalno bacaš? Šta će mi to... Nebitno, ajde, nebitno. Evo ga, još dva sprusa sam nabavio. Doslovno sam samo još dva sprusa imao. Hoćeš da imamo ono staklo, ono tanko staklo ili normalno staklo? Ne, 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 nemoj staklo, to je štala za ovog psa, tu ne... psa. Onda ovo znači, a? Ne, pa odakle ti sad to? Jel to to što si imala, to? Da. Ha, dobro, imam ja još, ali stvarno dobro se slaže, tak da eto, hvala ti. Evo. Nema na čemu. To si isto ukrala od mene, pretpostavljam. Mislim, uzela. Tu tehniku sam naučila od Mazuita. Šta, krađu? Oni su jako agresivni ljudi. A gle, sve se treba naučiti u životu. E sad, na ovo, šta će, koji blok ide na to? Mislim da tu bio dobar Dark Oak. Rekli smo bez stakla, ne kužim. Šta ti tu nije jasno? Sorry. Ja vidim šta radiš, nisam slijep, kužiš? Ne, sad sam tu zatvoren sam s tobom. Upamoć! Upamoć! Nemam više strela. Evo, izvoli strelu. Eto. Hvala. Šta ideš to? Pojao sam ovaj spider eye što si mi dala. Ne, nemoj da ideš spider eye. Što da ne? Pa to je zdravo. Ne, nije, evo ti ovo. Aha, okej, daj. Evo. A, to je zdravo, okej. A, sad ću pojesti kak to znači. Njam. Što? Iskoristi tu svoju elytru da poletiš odavdje. E, ovdje ću staviti ovo. Ne, uspjela si bati! Ne, ovdje mora glas. Ne mora glas. E pa ovo je previše... Ne, baš je super, baš mi se sviđa. Ne. Šta? A šta si htjela da to tu ostane, ne kužim. Šta je bilo? U čem je problem? U čem je problem? Ne, ja ne mogu vjerovat. Ovako. Stavit ćemo gravel. Da se ja po... Pa... Vidi je! Dobro, nema... Imam još u furnisu. Ne, ne treba više. Stvarno ne treba. Uglavnom, ja na ovoj građevini ne želim imat krov. Jer ja ne volim krovove. Pa... Gle, vjeruj mi, dobro će izgledat. Sad ćeš vidjeti. Sad ću ja to zatvorit sa ovim... Glasom. Pusti glas! Glas nema nikakve veze s ovom građevinom, kužiš? Ne! To ćeš ti uništavati, inače ću ti manje platit za konja. Kreni s uništavanjem. O, dobro mi je zapravo poslužio, tako da hvala ti na glasu. Evo ga. Ništa. E, ovo čak dobro izgleda, pogledaj. Stvarno lijepo izgleda. E, sad kak da zatvorimo konja unutra, bez da pobjegne? Šta radiš tamo u tim čestovima? Šta kradeš? Jel si to još poglesa? Koliko smo se dogovorili za dva? Evo. Zadržavam dva. I bolje ti je. Al ne zadržavaš konja. Da, konja ostaje kod tebe, ali kad god dođem, moje. Naravno. Znači ja sam ovdje, moje. Ne! Ne! Okej. Okay. E, sad dođi ovdje. Dođi sa mnom. Ajde, moram ti nešto obavezno pokazat, dođi. Dobro, čekaj, konj mora da vidi, mislim da to ne njegovo mora pravo. Konj vidjet. To je njegovo pravo. Ti se zalažeš. Ajde, za konjska prava. Tako je. Važi. Ako,
Ako niko neće, neko mora. I to što kažeš. Evo ga. Ne vidiš kako sad ovo izgleda divno, krasno i bajno, samo se moramo riješiti. O, super je. Baš mi se sviđa. Gle, zatvori ga unutra sad. Ajde. Čekaj, moramo mu napraviti ono, ono da ne po... Pobjegao je. Pa nije on pobjegao kako si mu ti na leđima. Sam je. Ja, on radi šta on želi. Aha, aha, evo došao on ovdje ovak, skače pored mene. Ne znam šta mu je. Čekaj da ja njega privremeno zatvorim, ovako. Evo ga, privremeno zatvoren. A ja? E, i ti si privremeno, ti si zauvijek zatvoren, a on je privremeno. Tako da super. O! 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 Pa! Pa rekli su, ne, nemoj to, moj! Kak ću ja slom živaca pored tebe dobit, e! Nemaš pojma kakav ću lijepi slom živaca dobit, to... Gdje si? Evo me. Evo ti Flint. Kakav, kak si ti izašla? Joj, krivu stvar sam još napravio. Pa daj, pa... Ja sam unutra, čemu ti pričaš? Ja ne mogu vjerovat. Vidi, evo me na konju. Ja ću sam poludit, da to, toliko znam. Na konju sam, pa vidi ako mi ne veruješ, vidi, vidi, skačem, vidi me. Ja sam na konju, od uvijek sam bila na konju. Jel tako? Da. E, ja se s tobom ne slažem. Ogled, priskočila sam, vidi. Šta? Šta? Ja sam možda opet krivu stvar napravio, daj pusti me da to napravim, molim te! Samo da kreftam obična vrata, ništa više ne želim u životu, osim op... Mi smo unutra, čemu ti pričaš? Totalno smo unutra. O, pobegli smo, ups. Sad smo pobegli. Veruj mi. Veruj mi, blago. Bili smo unutra do sad. Jel' tako? Evo, unutra smo svo vreme, vidi. Aha, vidim, baš možeš ući, jel' da? Dobro. Gledaj sad. Gledaj sad. Ovo ide tu. E, on mora da ima travu da pase. Ne treba mu trava, ja ću ga hranit kobulstvom. Onda jedan kaktus, barem. Ne, umrit će na kaktus. Ajde, pomakni se iza, molim te. Da mu postavim ova vrata. Ajde, baš. I evo ga. Pa ja ne mogu vjerovat. Pa ja! Uđi unutra! Uđi! Odmah sad, to je naredba! I nemam kola da napravim si ovo. Hvala. Gle sad, imaš 3 sekunde da izađeš sama, a nakon toga ubijam konja. Tak da... Izašla sam. Sama sam rekao! Okej. Okay. Bez... Ovid on se hoće vratiti, viš kak je pametan. Jeeej! Pa... Ne može proći kroz jedan blok, tak da super. Zato sam napravio 2 vrata, ak nis primijetla. Pusti! sad smo fair. Okej, okay, dosta, otiće ti elytra i armor i sve će ti otići. Elytra. Meni je već sve otišlo. Jej. Vidi kako gleda nas. I želi nas ukrast. Zašto nas nije napavio? Pa zato što je dan, oni po danu ne napadaju. Stvarno? Čekaj, ti igraš 20 godina Minecraft i nemaš pojma za to. Ja ubijem sve što vidim. Okej. Važi. Ja te pao kog. Ups, pala sam u rupu. I to je bilo to za ovu epizodu mog preživljavanja. Blood je došao ovdje kao gost. Nadam se da se svitala ovu epizodu. Ako jeste, obavezno se pretplatite na Bloodov kanal. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi mog preživljavanja. Ćao! I pretplatite se na Snovatikin kanal. Broj 4. Pretplatite se na njen kanal prije što me ubije! Ćao! Ne, stvarno, pretplatite se na njen kanal. I pratite nju na Instagramu. I mene isto, i nju. Ćao. Pozdrav! Ćao!